Više nego što možeš i da nema game game over nemoj to da smaraš, mislim treba da daš realno. Znači ja udarim 11, ti daš 9. Ja udarim 9, ti motherfucking dvojku. Ako daš dvojku, onda ja udarim dvojku, ti 13. 13 u 7, ja već u ono 13 jebate. Ja smo kod 300, pusti me da se uživim, ali imam 100 kredita, boli me kurit, uđem na nje. Šta ti dao, pičke ti mače? Šta ti dao na 100 kredita? Kako? Sa jedan sam ga na kutku došao. Kako? Sa jedan kredita na kutku. Ne znam, pustio me, otko znam. Pa najbolje, to si kuka bi ja upozvao, pa čime ovde na pumpi, kupujući cigare. Pa upozvao si već, ali pa čime se. Pa upozno ću mi da se gledam. Pa evo ga, brate, roba sve. Pička ti mater, stvarno do AN. Do AN. A ja ovo uzmem ovako, otvorim. Šta je on? Šta misliš? Ima mašinicu za brijanje, vazi, ali custom gas lighter, ovo. Košta 3,5 soma evra. I ja onda odavlje, odavlje, a nema plina! A mamu je, ja ga vratim u džep, uzem se panjac, popio se panjac, pogledam gore, parmalat. Parmalat. Preko čovje više, oni su zajedni na tabeli, skidaj to. A ovi ovdje, kako se ovaj dres? Ajde, ovaj dres. Ovo je balkaško. Ovo je naš? Znači ovdje čekamo novu. To je naš. Da. Uvijek nešto kažeš? Nigo, ja ti sad idem u kafanu gdje smo odličili jednu pažu bližu. Imamo tigru. Na Viljamovku. Ja ne, ja igram jednom u tigru, sad imam pećanče, meza, ono. Ajde, Olja, prekrenim.